Ne može da me ne poštuje. Anastasija Stojanović Palčica i Marko Petrušević Petrući su se potukli tokom jednog od sastanaka za crnim stolom u zadruzi. Sve je delovalo u redu, a onda je kamera iz drugog ugla snimila početak njihove svađe koja je eskalirao u ozbiljan sukob. Palčica je prvo štipala Petrući ispod stola, a onda je on ustao i više puta je pljunuo u lice. Ovo je nju isprovociralo, pa mu je udarila više šamara dok je napuštao zadrugu. Na pitanje voditeljke šta se dogodilo, zadrugarka se požalila. Rekla sam mu da ne može moj muškarac da mi psuje majku i ne može da me ne poštuje, plakala je Palčica, a Petrući nastavio da psuje i da je vređa.